Ćao ljudi, ja sam Šćepa, vozim bajs, ko bi rekao. Kao što znate, svi biciklisti slave 3. jun kao svjetski dan bicikala i u to ime... Tako da dođite na 139. kritičnu masu koja kreće tačno odavde, bit će masa bicikala. Ja ću puštati muziku kasnije u KC gradu. Na ovu kišu ste već navikli, nećemo se stopiti, nije bilo prvi put da pada kiša. Eno tamo već vedro. Početak je tamo, kraj kritične mase je ovdje, puštat ću muziku, bit će žurka strava, vidimo se, pa!